Pa dobro, došli smo po čudnim okolnostima, do samog početka utakmice nismo znali da će trener doći ili neće. Onako, to je pokazalo i prva četvrtina, smo bili zbunjeni, ono, očekivali smo informacije sa klupe kao i obično, ali eto, dok smo se pohvatali, prošlo je dosta vremena i tu je napravljena najveća razlika, tako da, eto, mogao je rezultat da bude i drugačiji, ali sve u svemu, mislim da smo do kraja utakmice onako igrali ko tim. Šteta, opet smo pokazali u nekim sitnim stvarima smo pokazali neko neiskustvo i nestrpljenje, ali to nas prati već evo nekoliko utakmica, tako da ja se nadam da će doći to na naplatu u smislu da dobijemo neku utakmicu koja je ovako tesna na kraju. Hvala. Prvo želio bih da čestitam protivniku fer i korektnoj borbi. Mislim da je ovo bilo dobro poluvreme za nas. Nije dobra utakmica, je dobro poluvreme. 17 razlike na poluvremenu, mislim da ne smemo da dozvoljavamo sebi da ispustimo to do kraja. Mislim da ovo na kraju 5 razlike nije realan rezultat. Treba da pokažemo da smo ozbiljna ekipa, da kao u prvom poluvremenu igramo u drugom i to svedemo do kraja kako je već bilo, 15-20 razlike. To je to. Hvala. Čestitke Slogi na jako borbenoj igri. Na početku to nisu pokazali, moji momci su igrali dobro na početku i tada su pravili velike greške, ali drugo poluvreme Sloga je ušla odgovorno, čvrsto, pametno, polako nam topila razliku, došla je praktično samo poen ili dva razlike. Jednostavno ovo nismo smjeli sebi da dozvolimo, loše drugo poluvreme, katastrofalno loše. Praktično od ovog svega što smo danas igrali vredi samo pobjeda, ova dva boda. Sve ovo drugo možemo da bacimo u vodu jer jednostavno 19 izgubljenih lopti, puno promašenih zicera, jednostavno tako ne može da se igra protiv bilo koje KLS ekipe. Moramo biti odgovorni od početka do kraja. Jednostavno ovi ljudi treniraju, ovi ljudi igraju. Ja sam rekao pre početka da je to ozbiljna ekipa, ima manji roster, ali ozbiljnih igrača. Igrači koji znaju da igraju košarku, koji mogu da ubace za 3 poena, koji mogu da igraju leđima prema košu, koji mogu i da trče, to su pokazali večeras. Mi smo nekako stali u nekom trenutku, počeli smo da izmišljamo, što bi ja rekao, toplu vodu, a to u stvari ne može. Znači mora da se igra odgovorno od prvog do posljednjeg minuta i samo tako možemo da funkcionišemo. Tako da, još jednom, vredna pobjeda za nas, ali hoću da kažem da je Sloga bila danas dobar protivnik, pogotovo u drugom poluvremenu, pokazala nam je koliko vredi i mislim da ovo treba biti dobra opomena za naredne meče. Hvala.